facilísimo. Otvorio sam prozor samo na kratko, neko je upao i... A gdje smo stali? Improvizuj! Otvorio ćeš ti vrati u kalištu sve. Ajde, 3, 2, 1. I tako otvorio ja prozor u svojoj kući u Bosni i vidio sam kao ne tamo prozor što se nalazi. I neko je upao dok sam ja hranio, dok sam ja orao njivu i hranio ovce svoje. Da, da. I dan kasnije vidim se na olx.ba i vizba bola, najebog, ja nemam toliko formentibilnih maraka, jebom mu. A, da, da, šta imaš, da si prodaš, šta imaš? Tako sam, imam, pazi, direkt iz poljske karte. A, poljske karte, pa to imamo svuda mi viz bola, ima ih. Zasigurno više od 3 bola. Oni donio karti, direktno ima više, ima tu negde 3. Ja mislim, možda i 4 bilo, možda 5. Ali ja kad sam vidio to, to je odmah u mom mozgu, moj mozak analizira sve to. Sve to, to je sve analiza, to je novac, statistika. Pare. Kažem, u ovom ima pare, u ovom ima zarada. Pare, zarada, biznis, yes. Porodica, deca me vole, žena me voli. I odlučio sam da pozovem eksperta za karte. Da vidimo te karte, stavi tu. Ostavljene, nego moram ti malo prikazati. Nisam ja sposoban za te karte, želim samo da pozovem prijatelja, mogu. Bazi. Pa kuda smo tvoj? Dobar, 50 za kaš. 50 za kubate. A ja treba da pokužam? Spiš! Pošto me. Vi ste sigurno ekspert za karte koje je moj prijatelj ovdje pozvao. Da, ekspera, yes. da. Yes. Evo. Ja ovdje već mogu da vidim da ih ovdje ima 50. Kako ste bese pise? Bese 2, 5 ili... To ti je, kako smo mi učili, 2, pa ispred 5, pa pamtiš 3 plus 4. I dakle, vidite, ove karte mogu se dijeliti na... Ne, spezne karte! Aj, ovo je užasno. Joj, Bože, šta da radim? Svijetno je. A šta sad radim? Kako procenjujete li... Pa svi vaš igra, 50 karte skupljaju! Pazi ovo, ja kao eksperat mogu reći, vidiš, ovo je broj 8 drka. Tako radim se. 8 drkama da mu dam za te karte. Ili... I šta kažeš za kutiju, šta kažeš? Pazi, karte 9 drkima. Gdje? Kutija... Odlično mi stanju. Pola drke meni ti jedna kesa. Do, smijem li reći, do Austrije čak možda dođe ova industrija. Ja bih se složio sa 7,5 iz kesom. Evo, prijatelju, da si živi zdrav. Ti isto, hvala puno, volam. Zvaću te nekad na... Čekaj, moram pozvan. Zovem te nekad na sjevirnicu. U kućni zatvor sam, prijatelj, ne mogu da izađem iz ove garaže. A jo, pa daj ti do mene se nekad pitao, ako si ikad u Bosni, taj za smiratovano. Došli su ispred su, izlazi ispred su, došli su, oni su ispred, okruženi su nas ispred su, došli su, pazi, ispred su, brate.